Dobro veče, dobrodošli u nove inspiracije. Nadam se da ste mi dobro, da ste u dobrom raspoloženju. Jedno sigurno znam, ukoliko niste raspoloženi, oraspoložit ćete se. Ja sam večeras dovela jednu sjajnu gošću, jednu predivnu damu, koja je bivši model, autorka emisije Desetka, autorka ovog lepog ovde kuvara, moj mali, moj, pardon, manekenski kuvar, nije baš tako mali. I sve o svemu jedna vrlo inspirativna i harizmatična žena, moja draga koleginica i prijateljica Danijela Boračev. Dobro došla u Inspiracije. Hvala ti mnogo što si došla i hvala ti što si donela ovaj kuvar svoj, a boga mi i ovo što je iza To je kuvara. iznenađenje za tebe, ovo iza kuvara. Jeste, iznenađenje koje će gledalci videti. Kako si danas? Svi dobro? Danas je jedan od onih D dana, Jedan je. ali jedan od onih D dana, ali tvoja najava me oraspoložila i podigla raspoloženje. Hvala ti na divnoj najavi, hvala ti na pozivu da budem tvoj gost. Obožavam tvoju emisiju, inače da Wow, znaš, wow. to je jedno od malo emisija, ajde da kažem, ona je na internetu, ali sve više i više volim da pogledam emisije na internetu nego na televiziji, jer televizija je postala jedno bizarno mesto. Tako da, o Da, tome ćemo kasnije. da, da. Hvala ti mnogo. Samo da ti kažem, uopšte se ne vidi da je jedan od onih dana, pošto baš sam ti rekla kad si došla, izgledaš super sveže i baš lepo. I evo, za početak bih voljela da baš da počnemo onako sa jednom ženskom temom. Uželela sam se toga, a to je kako ti je uspeo da tako stvarno dobro izgledaš? Jer svaki put kad te vidim, ti izgledaš lepo, sveže, negovano. Otkrij nam tajnu. Ja sam uvek pričala, koliko god to zvučalo kao floskula, da lepota zaista dolazi iznutra. E sada, ako idemo po tom principu, ja danas uopšte ne bi trebala da tako izgledam, jer se Da. tako ne osjećam. Ali uglavnom mislim da zaista lepota dolazi iznutra i kako se osjećaš, tako i izgledaš. Ne mislim da je samo spoljašnji izgled je samo onaj oko od toga šta dolazi iznutra. Ja sam zaista srećna žena u svom životu i verovatno se to spolja vidi. I Vidi zato se, izgledam da. tako kako Da. izgledam. Izgledaš zadovoljno pre svega, što je jako lepo videti, ali kad smo već kod lepote izgleda, ja bih želela danas da vam skrenem pažnju na jedan mnogo dobar proizvod koji ja već duže vreme koristim i ovom prilikom bih pozdravila moj dragi doktor Špago Organik, Dinu Špago, zahvaljujući kojoj ja dobijem ove jako dobre preparate koji su od smilja, znači potpuno organik, netestirani na životinjama i vrlo prijatnog mirisa. Ukoliko volite organik kozmetiku i to vas interesuje, Dr. Špago Organik je stvarno jedan od boljih brendova u našem regionu. Evo, ja sam ovde donela neke tu kremice, delić iz mog carstva. Tu je krema Magical protiv bora, tu su serumi, postoji i serum protiv strija, za intimnu negu, zatim za deo oko očiju. Ovde je muška kolekcija. U svakom slučaju, ukoliko vas zanima, svakako otiđite na njihov Instagram. Oni su Dr. Špago Organik. Možete da ih pronađete i na Fejsu. I eto, vi znate da ja nikada ne preporučujem ono što ne probam i čime nisam zadovoljna, ali Dr. Špago Organik zaista dobija najbolju ocenu. Eto, morala sam ovo malo ovako na Da, početku, lepo mi je. kad Ja smo volim te već... organik proizvode i koristim ulje smilja. Draga moja, pošto voliš, evo tebi dajem
poklanjam Gold Night Cream. O, hvala. Eto, da, Immortale, da, to smilje je zapravo neka biljka rasta ili kako nju zovu? Znam da sam dobila iz Hrvatske neko ulje od smilja koje je zaista fantastično. Da, da. Tako da sam zadovoljstvo ću ovo probati. Otišla, šta je ovo, molim te, ovo je za intimnu negu, ne znam koliko te to i... To interesuje, ali recimo... Zašto da ne, nega je nega. Da, nega je protiv strije i celulita možda. To zaista nemam. To nemaš. Nemam tih problema. Onda imaš, onda, ovaj anti-age mislim da uvek dobro dođe. Izvoli. Hvala, hvala za zadovoljstvo. Eto, sitnica jedna od dr. Špago Organic. Draga moja Danijela, reci ti meni... sljedeću stvar. Ono što znam da moje gledaoci zanima, to je otkud Bugarka u Beogradu? Mislim, s obzirom da nije turistički, nego ti živiš u Srbiji, živiš u Beogradu. Možeš nešto da nam kažeš o svom dolasku i o svom prilagođavanju na Beograd i kako ti se Beograd učinio na početku, na primjer? Evo ovako, da krenem iz početka. Došla sam u Beograd već davne 2004. godine sa svojim suprugom koji je dobio ponudu da radi za jednu firmu ovde. To je bila jako visoka pozicija i dobro kotirana. I ja sam odlučila da mu se pridružim. I to je bila jedna zaista hrabra odluka sa moje strane, zato što u tom trenutku sam imala već izgrađenu karijeru u Bugarskoj i profesionalnog modela i TV voditelja i neko ko se bavio modom i na malo ozbiljniji način. Imala sam jako dobar posao, jako dobro plaćen, odlično plaćen i bogat socijalni život. Međutim, odlučila sam da krenem ovde u ovu avanturu zvanu Beograd. Plan je bio da mi ostanem ovde godinu dana i da ja odmorim od svega, jer i samo znaš šta god da radiš u jednom trenutku dođe do prezasićenja i dođeš do tog momenta burnout, što bi rekli Amerikanci, kad više ne možeš da podneseš. Ja sam mislila da je to jedan mali predah koji bi meni jako dobro došao, da godinu dana upoznam taj neki drugi grad, tu neku drugu zemlju, taj neki drugi narod i da se onda vratim i nastavim svoj život, naravno, u rodnoj Bugarskoj. U Sofiji, je li tako? U Sofiji. Da. Međutim, šta se desilo? Mi smo došli ovde i ja sam se zaljubila u Beograd. Eto, to je ukratko to, sve ostalo je istorija, tako smo mi odlučili da ostanemo ovde i da nastavimo život ovde. Bilo mi je teško prilagoditi se u smislu da od nekog koji ima bogatu karijeru i bogati socijalni i društveni život sam došla ovde gde ne poznajem nikoga, ne govorim jezik, ne poznajem grad, ne znam ništa. Bila sam malo kao pala s Marsa prvih dana, bila sam uplašena, ali nekako na prvi pogled sam zavolela grad. I sada tu je verovatno se krije tajna kako sam se ja snašla. Jer znaš i sama da ljubav pokreće sve. Naravno, ja sam ovde došla iz ljubavi prema svom suprugu, a ostala sam iz ljubavi prema Beogradu. Eto, to je ukratko to. I onda kasnije stvari su se odvijale. Najteže mi je u stvari bilo to da sam bila sama. Osjećala sam se usamljenom jer je on imao svoj posao, a ja nisam imala ništa. I trebalo je nekako početi da gradiš sve od nule. A to je u 36. godini sam ja došla ovde, to nije ni malo lako. Morala sam da naučim jezika. Ja sam neko ko kao dupli lav u horoskopu. Sam jako veliki perfekcionista i ja sve dok se ne osjećam dovoljno sigurnom u nečemu, da to ja dobro znam i dobro vladam materijom, ja se ne upuštam u... Tako da ja prva tri meseca nisam uopšte pričala, ja sam samo slušala jezik, sve dok nisam bila dovoljno sigurna u sebe da ću ono što ću izgovoriti, izgovoriti pravilno. Tako da je bilo jako zabavno na samom početku. I onda 2007. onda naša čerka se rodila ovde
Ja sam otišla godinu dana na porodilo. Ona se rodila ovdje, to nisam znala. Da, ona je rođena u Beogradu. Da, aha. I ona sebe deklariše kao Beograđanka. Ona se tako i osjeća. Čak mi jednom prilikom rekla, bila je u osnovnoj školi, učili su šta je zavičaj. I ja je pitam, jesi ti shvatila šta je zavičaj? Kaže, naravno da jesam. Kažem, pa šta je tebi zavičaj? Pa Beograd. Pa nije Beograd. Ja sam pokušala da je objasnim da njoj zavičaj je ipak Bugarska i Sofija. Ona je rekla, ne mamo, ovdje lepo pišeš, zavičaj je mjesto gdje si rođen, ja sam rođena ovdje. Tako da, bila je svega, imala je 7-8 godina. To se valjda uči u prvom, drugom razredu osnovne škole, sad već ima 16. Tako da, i onda je usledio jedan poziv, tada se otvorila 2007. godine Fox televizija u Srbiji, ako se sećaš. Sećam se, kako da ne. I ja, pošto sam radila taj posao i u Bugarskoj, dva moja druga velika bugarska producenta i voditelja koji su radili u bugarskom ogranku News Corporation, odnosno Foxa. Njima su ponudili, zato što su tamo imali jako uspešne emisije, da dođu ovdje i da odrade nekoliko emisija za srpsku Fox televiziju. Naravno, oni su došli ovdje, isto kao ja, ne poznaju nikoga, ne znaju jezik, ne poznaju grad i ništa, ali oni su morali da se vrate tamo kad su im objasnili da ovdje im treba neko ko treba taj posao da vodi, jer ako oni nisu tu, nema ko time da se bavi. I oni su me pozvali na sastanak i tako je nastala naša zajednička produkcijska kuća Međustanica i mi smo počeli da proizvodimo emisije za Fox televiziju u Beogradu. Tako da, to je moj početak na televiziji ovdje. Dugo sam ja odbijala da onda se Fox prodao, znaš i sama, to je došao drugi vlasnik i tako dalje. Onda sam radila neke formate za druge televizije, jako uspešne formate i onda sam napravila svoju desetku gdje sam duge godine odbijala da stanem ispred kamere upravo zbog tog svog perfekcionizma. Jer sam bila ubeđena da nikada neću imati dovoljno dobru dikciju da stanem ispred kamera jer sam stranac. Međutim, direktor televizije na kojoj sam tada radila je rekao, ako možeš da gostuješ po svim emisijama i da perfektno govoriš srpski, onda možeš i svoju emisiju da vodiš. Tako i je. Bukvalno me je na silu naterao da stanem ispred kamera. Tako da, mislim, hvala mu na tome. To je bilo to je bio jedan izazov za mene, moram da priznam. Ali drago mi je što je desetka postala brend za sebe. Jeste, već je postala kultna stvarna emisija. Vrlo malo emisija opstane toliko. Mislim, desetka se emituje evo već 8 sezona. Ja, izvini, moram da te prekinem. Počastvena sam što sam bila dva puta tvoja gošća, je li tako? Dva puta? Dva puta si bila moja gošća i bit ćeš još, Bože zdravlja. Znaš zašto? Zato što ja volim pametne ljude. Ja volim da u mojoj emisiji se čuje nešto pametno. Jer televizijski program danas u Srbiji je jedna bizarnost na svim kanalima koju ja ne podnosim. Ja ne znam, Daniela, zašto se to forsira? Jel ti imaš neku... Ja tako sa mojim prijateljima razvijam malo te neke teorije. Zašto se forsira upravo ta bizarnost i ta agresija i vulgarnost i sve to što možemo, imamo prilike, ako želimo, uglavnom ne želimo, ali možemo to da vidimo. Zašto je to tako? Ja mislim da je sve zahvaljujući reality programima, čiji sam ja vrlo tako rigorozan protivnik, tako da kažem. Meni se taj format, ne kažem da imam, mislim to postoji u celom svetu, naravno. Nemam problem sa formatom kao takvim, imam problem sa ljudi koji se biraju da uđu u takve formate kod nas. Naravno, mislim da producenti idu na što veću bizarnost zbog većeg rejtinga, jer prosto društvo je postalo tako, toliko je izgubio vrednostni sistem, toliko je pogubio sve konce, mi se čini, da
što bizarnije, to bolje. To veći rejting, to veći share i to više, nažalost, nisu više samo reality programe kao takvi, nego to je pustilo pipke u svim formama koji se emituju na televiziji. Yes. Mislim, jutarnje programe vode reality novinarke, reality voditeljke zapravo. To je jedan nivo koji je, po mom mišljenju, nedopustiv za televiziju. I sve manje i manje uživam da radim taj posao, jer prosto negde, hteo, ne hteo, moraš da se susretneš sa tim ljudima, moraš sa njima da razgovaraš, a ja to ne želim. Tako da volim da ugostim ljude poput tebe koji imaju šta da kažu, imaju šta ljudi da čuju, ali sve manje i manje je prostora za takve kao što smo mi. Nažalost je to tačno što kažeš i kao da ih interesuje samo rejting, ništa drugo. Da, sve ide na što veći, sve izgubilo smisao. Što viši broj klikova na portalima, što skandalozniji naslovi, skandalozniji. Uvek najgore vesti imaju najviše klikova i pošto je društvo takvo kako jeste, sve je u trci za novcem. A reci mi, evo, baš imamo... Tako je, došlo je neko vreme kad je malo naš posao izgubio smisao, meni se čini. Ali me interesuje, na primjer, evo, baš je super što si Bugarka, kad uporediš Srbiju sa Bugarskom, da li se to i kod vas dešava ili je ovo neka lokalna patologija, da tako nazovem? Ne mislim da je lokalna. Ja mislim da je, ali ipak, evo sada sam bila nedavno u Bugarskoj, ipak ima malo više stila, mi se čini. Znaš, mnogo mi je glupo da to kažem, s obzirom da ja živim ovde, radim ovde na televiziji, ali nekako... Ovo što može da se vidi danas na srpskim televizijama je zaista sramotno. Mislim da u Bugarskoj to ne postoji. Ja mislim da nigde Danijela ne postoji. Pa mislim da nigde, kažem, u celom svetu postoje ti reality formati, ali zna se kada se to emisle. Ali prevaziđeni su više. Pa čak i Kardashians, od koje je sve malte ni počelo. Nije sve počelo od njih, to su bili i Big Brother i tako dalje. Ali problem su ljudi koji ulaze unutra. A producenti, jureći što veći rating i share, su spremni da puste i mentalne bolesnike unutra, što imamo prilike da gledamo. Pa videli smo šta se desilo, da. Samo da bi ljudi gledali, samo da bi zadržali to parče kolača koji se zove famozni share. Mislim, kada je bilo, evo žena, mi imamo dovoljno godina, kada je bilo da se uživo u programu gleda rejting i prati i pokazuje gledaocima, evo tu. Znači, hoću da kažem, taj reality moment je ušao u sve sfere već života. Osvaja, da. I u svim programima koji ne trebaju da budu reality po svom opredeljenju, jer jutarnji program svakako ne treba da bude reality. Nikako ne treba da bude reality. I tako da to mi se sve manje i manje dopada. Čini mi se da u Bugarskoj malo kulturnije trenutna situacija. Ne znam koliko će trajati, nadam se da potraje duže, ali ovde mislim da smo dotakli dno. Meni se čini da su, pazi, ti reality učesnici, oni su nesrećnici u stvari. Oni kao da su mentalni bolesnici, uz dužno poštovanje, ne želim ovim nikoga da uvredim, ali zaista kao da imaju određene probleme i da se to zloupotreblja, jer više nemaju nikakve granice. Ja neko moje mišljenje je da, Bože me oprosti, kraj će biti jedino kad neko nekog, ne daj Bože, ubije ili dođe zaista do neke veće nesreće, jer ovo, kao što ti kažeš, to je izgubilo svaki smisao. Pa ja mislim da smo vrlo blizu da se to desi. Ja zaista mislim da smo vrlo blizu i zaista, mislim, ja ne znam šta radi REM, šta rade te ustanove koje bi trebalo time da se bave i zašto to ne sprečavaju. Mislim, naravno, privatne televizije pa imaju prava na sve, ali čini se da se televizije takmiče između sebe ko će da dovede bizarnije likove, koji su spremni da ogole svoj život do te mere, koji su spremni čak da glume neke određene aktivnosti. Seks, ljubav, tuče. Znači, to sve ima svoj honorar. Imamo slučaj ovog momka koji je malo pa izgreban. Ja ne znam kako sepsu ne dobije. Da, to sam videla. Taj momak, mislim, strašno. Jer ja to zaista ne pratim. Ja zaista nemam želju. Pa ne, vidi, Danijela, i da ne pratiš, kažeš ne pratim. Ali to iskače na portalima. Ne pratim ja, ali iskače. Pa videla sam, to sam htjela da kažem. Non-stop iskače. Iskočila mi je ta fotografija na društvenim mrežama
Ja sam morala da pogledam šta se tu desilo jer je taj momak bio bukvalno unakažen. Strašno. I sada se ispostavilo da ta neka njegova devojka koja je već ne znam čija po redu devojka, lakog morala, izgrebala lice. Neka je udarala onog nekog drugog štiklom u glavu. Mislim, prosto ne razumem, a ne razumem ni narod koji to gleda. Koji to gleda. Jer narod da to ne gleda, to se ne bi emitovalo. Ne bi prolazilo, naravno, naravno, apsolutno. Ali mislim da, ipak sa druge strane, mislim da mediji ne treba da podilaze narodu. Jer narod gleda ono što mu se servira. I ako toga bude manje, narod će manje da gleda, naravno. Da se narodu više servira, recimo, klasične muzike, narod bi više slušao klasičnu muziku, je li tako? Mislim, nemam ja ništa protiv, neka svako sluša, ali to već ide u neki pravac koji uopšte mi se ne dopada. Tako da, medijski sistem Srbije je negde debelo zakazao. Ja mislim da je u blatu i da se bukvalno rupa bez dna. Da, nažalost sve manje i manje ima te kulturne emisije gde možeš nešto da čuješ. Manje više tu su isti ljudi. Pa i te neke javne ličnosti kao, ajde da kažem, velike zvezde sa kojima želiš da uradiš i neku dobru emisiju. Mislim, čast izuzecima ima ih jako malo da se izbroje na prste jedne ruke koji imaju šta da kažu. Inače, sve kao dan mrmota, sve se tako iznova vrti. Sve iste pričaonice. Recikliraju se, izlaze iz frižidera. Sve iste otrcane pitanja, priče. Isto sve. Kao da je bukvalno ono, kao da je vreme stalo u najgore mogućem smislu. Dosadno je jednom reču. To ja vidim, znaš, na primjer, prilikom izbora gostiju za moju emisiju. Veruj, toliko je malo inspirativnog sveta. Ali zaista nije mi sramota da kažem, očajno malo inspirativnog sveta. Znaš, treba dobro da se pomučim ne bi li došlo do inspirativnog čoveka. E pa hvala ti. Hvala ti. Što ti mi još draže što sam tu. Što si ovde. Jeste. A da mi lepo sada pređemo neke lepše teme, u njih spada tvoj kuvar. Kaži mi, kako je nastao ovaj kuvar i šta te inspirisalo da ga napišeš? Inspirisala me moja ljubav prema zdravoj hrani. Dobro. To se desilo u nekom kasnijem dobu. Nisam ja od uvek bila zaljubljenik u kuhinju, niti u hrani, niti u kuvanju. To se desilo vremenom tako što sam ja u Beogradu zapravo naučila da uživam u hrani, da uživam u kafani. Stvarno? Ja sam bila neko ko... Uvek sam govorila, kako je to pitanje hrane? Ko još gubi vremena na to? Ja bih bila najsrećnija kada bi imala pilulu, jednu za doručak, jednu za ručak, jednu za večeru i ne treba da razmišljam i da gubim svoje dragoceno vreme na spremanju hrane i na razmišljanju o istoj. Međutim, ovde u Beogradu sam naučila da budem hedonista. Hedonista, zamisli, wow. Jel imaš neko naše omiljeno jelo? Šta najviše voliš od naše kuhinje? Znaš, dok sam jela meso, to je bilo do pred 10 godina, uživala sam da jedem duvan čvarke. A, stvarno? Sada već ne jedem meso, ali mi ponekad zafale duvan čvarke. To je nešto što volim. Volim ja zapravo tradicionalnu srpsku kuhinju. Volim ta kuvana, ja obožavam kajmak i proju, eto to mi je omiljeno u srpskoj kuhinji. Sam ja neko ko obožava sireve i mlečne proizvode, nisam vegetarijanac. Ja spadam u neku vrstu, podvrstu vegetarijanstva koja se zove peskaterijanstvo jer jedem ribu i morsku hranu i jedem sve ostalo osim mesa. Tako da, počela sam da se interesujem o zdravoj hrani kada sam primetila da počinjem da uživam u hrani i da se to loše odražava na moj struk. I u želji da zadržim taj struk. Ja sam počela da kreiram neke svoje recepte. Izbacila sam neke štetne namirnice, prazne namirnice takozvane, kao što su belo rafinisano brašno, rafinisani šećer i tako dalje. I sam počela da eksperimentišem sa nekim svojim kombinacijama namirnica i tako su nastajali moji recepti, koji su u jednom trenutku postali toliko popularni na društvenoj mreži Instagram prvo. Da, to si objavljivala na svom profilu. Ja sam spontano počela da objavljujem te recepte i najveći bum, prvi bum zapravo je napravila čuvena već gibanica koja ne goji.
sada ne znam da li je ljude privukao naslov kako može gibanica da ne, da ne goji, kako da. Može gibanica da bude zdrava i da nema kora i belog brašna, to je svima bilo misterija. I tu je nastao taj prvi bum oko mojih recepata. Mnogi mediji su se zainteresovali za to, počeli da mi traže recepte, intervjue i tako dalje. I na kraju taj broj je rastao konstantno tih žena koji me prate zbog te zdrave hrane, da su one same počele da me pitaju kada ću da izdam knjigu, gde ću da skupim sve te recepte u jednom, jer imaju problem da ih pronalaze po Instagramu. I tako je sve počelo. Ja sam tada rekla, ma kakva knjiga, ko još čita knjige, ko još, mislim, kupuje kuvare. Mislim, ja sam neko ko kupuje kuvare. Moj suprug uvek kada ode na sajam knjiga mi donese Gordona Ramzija, Jamie Olivera i tako dalje. Tako da imam sve. Dobro, to je filozofija prava. Jeste, i sve više i više me je zanimala ta zdrava hrana. I tako se rodila ideja da se to skupi u jednu knjigu. I ovde su oko 90 mojih najboljih recepata, ali od kada je knjiga izašla mogu da kažem da ima još toliko za neko naredno izdanje, s tim što u Srbiji je još uvek tradicionalna hrana ono što se najviše traži. To je malo ekstravagantno za ukusima mase. Mada mislim da dosta ljudi ima interesovanja. Sve više i više ih je, jer prosto negde gojaznost je epidemija 21. veka. Od gojaznosti nastaju mnoge druge bolesti. Pa kažu da je to najgori oblik zavisnosti. To sam negde čitala, znaš? I zavisnost je najgore od svega što od gojaznosti proizlaze mnoga teška oboljenja koje vode u smrt. Tako da mislim da se ljudi polako osvešćuju da je zdrava ishrana ipak neophodna i moram da priznam da ja kada sam počinjela time da se bavim, prvi i osnovni motiv mi je bio da budem zgodna i da zadržim svoju figuru. A sada sve manje i manje obraćam pažnje na to, na figuru. Ali više ne zdravo. Mislim, ona dolazi kao trešnica na torti, kako bih rekla. Ali sve više i više je zdravlje u prvom planu. Da. Pogotovo u vremenima u kojima živimo. Ja te slušam sada dok pričaš i malo će ispasti kao da skačem sa teme na temu, ali molim te, otkri mi kako si tako dobro savladala naš jezik. Jer znaš da sam te u našem prošlom susretu baš pohvalila, napredovala si, još si napredovala i stalno napreduješ. Koji si sistem primenila? Ti si faktički došla u Srbiju bez znanja jedne reči, ili tako? Nisi govorila uopšte. Tako je, ali malo pre si to rekla, da. Ali zvuk jezika, sound jezika mi je bio poznat. A kako mi je bio poznat? Tako što moja majka je zapravo rođena u Jugoslaviji, zemlje koja više ne postoji. Okay. Moja mama je rođena 44. godine i tada su moj baba i deda živeli su negde tamo oko granice sa Bugarskom, ali je u Jugoslaviji. I tada su moj baba i deda odlučili da odu za Bugarsku, jer su njihova braća i sestre su otišli za Bugarsku i oni su po tom principu isto krenuli tamo. Tako da, kada sam odrastala, ja sam u svoju majku slušala Zdravka Čolića, Belog dugmeta, Srebrna krila, zato sam bila ljubomorna na tvoju fotografiju sa Vladom Kalemberom. Sa Vladom, jes. Sećaš se da sam ti rekla? Vlada the legend. Da, bila sam, kao devojčica sam bila zaljubljena u Vladu. Tako da, jezik kao takav mi nije bio skroz stran, moram da priznam, ali nisam znala da pričam. Nisi govorila, da. Negde sam razumela šta ljudi pričaju, ali samo sam upijala. Inače sam sluhista i imam taj neki dar za jezike. Tako sam svojevremeno uspela da naučim i turski jezik, tako što sam 1994. godine radila kao model u Turskoj i tamo živela 6 meseci. Za 6 meseci sam uspela ono što znam da izgovorim na turskom jeziku, izgovorim na način da Turci nisu mogli da provale da sam ja strankinja. Ipak njihov jezik je... A turski je težak, ja bih rekla. Jeste, za izgovaranje je težak. Kao jezik gramatički uopšte nije težak. A jel da? Da. Ali za izgovor je jako težak, a ja sam to uspevala da izgovorim
tako kako oni izgovaraju. I svi su bili ubeđeni da sam ja turskog porekla da. Bar. Da pa dobro, malo znaš i, ove, i na one lepe Turkinje. Podsećaš. Pa nisu tako lepe. Kako mislim, nisu? Lepe su samo ove u serijama. Izvini, ja u Istanbulu toliko lepih žena vidim. Vrlo ih je malo. Mislim, jel? Još si imala sreće. Da, ja sam, ne, i, ne, sam i imaju divan ten i, i negovanu kosu. Krugovima. Ju, to je iznenađenje sad za mene, ovo lepe, za Turkinje. Da, lepe žene su zaista samo u tim krugovima. Aha. To su glumice, pevačice i manekenke. Ali baš su ali mase, ono što vidiš na ulici, to daleko od toga, veruj mi. Ovde u Srbiji na ulici vidiš. Dobro, mi kao navodno, ajde neću da ispadne, ali imamo stvarno lepi su pa ljudi što navodno, jes. Pa nije navodno, nego da, je tako. Da. Mislim, Srbi su lep narod jednostavno. To je tačno. Da. Da, tako da i muškarci i žene. Tako da eto, to je verovatno tajna mog dobrog znanja i vladanja srpskog jezika, što sam ja sluhista i u trenutku kada smo došli ovde, ja sam počela da slušam muziku, da slušam vesti, da gledam televizije. Gledala sam televiziju, pratila sam sve emisije kao neko ko voli televiziju, što da. Ne mogu da kažem da radim danas. Danas izbegavam televiziju. Sad ste vladali jezik pa ti ni ne treba, šalim se malo. Da, otprilike, da. Da. Ali ne, mislim... A jesi imala profesora nekog? Jesi imala časove? Ne, nisam imala profesora. Wow. Nisam, da. I dan danas znam ja da omanem neki padež ili o, nešto. Dobro, pazi, i Srbi omanu, mislim, da. Tako da... Ali, mislim, izgleda se ljudima to dopada, taj moj egzotični naglasak u nekim rečima. Ja sam svesna da kao stranac nikada neću moći da izgovorim č i č kao vi ili dž i dž kao vi i tako dalje, jer mi to nemamo u našem jeziku. Isto u bugarskom jeziku ne postoje padeži. Mm-hmm. Ali ja sam učila ruski kao dete, pa tu nekako, sam se iznašla da. Da, sa padežima, mada i dalje ne mogu da uhvatim logiku neku, padeža, ali dobro. Da. Zahvaljujući svom sluhu sam uspela. Da. Pa tako da to je talenat. Mislim, zaista mislim da je talenat jer nisam išla u školu, nisam učila književni srpski. Mnogo sam čitala i mnogo sam slušala. A koji još jezik govoriš osim? Jel govoriš govorim, engleski kapiram da govoriš? Engleski, da. Da, na odličnom nivou. Da. I turski već. Mm-hmm. Polu zaboravljen, ali i dalje kada odem u Tursku, prva dva dana imam tako potrebu da samo ih slušam i onda trećeg dana mogu da se uključim i da razgovaram sa njima. Mada, da. Kažu Amerikanci, imaju jednu izreku, you don't use it, you lose it. Tako da, tako je, da. Kada ne praktikuješ, da. Vrlo lako se to izgubi. Reci mi, šta je ono što ti recimo u Beogradu nedostaje vezano za Bugarsku, a šta je ono gde sebe više vidiš ovde kod nas i obrnuto? Pa, iz Bugarske mi nedostaju normalno roditelji, sestra, da. Čerka, starija, prijatelji koji smo tamo mm-hmm. ostavili. Ali nekako u Beogradu smo pronašli neke nove prijatelje jako da. Dobre, uh-huh. neku novu sredinu. Tako da, mislim, hvala Bogu, pa nismo mnogo daleko. Evo, pre dva dana smo se vratili iz Bugarske, da. Bili smo nekoliko dana. To je svega 3 sata od Beograda, Sofija je 3 sata od Beograda. Tako znaš da, koji je meni prelep grad kod vas, Varna? Da, Varna da, je dopada mi se... morska prestonica Bugarske. Predivan je grad, nekada mnogo lep grad. Nekada je bila jako lep grad. Mislim, sada malo zahvaljujući jeli, vlastima i politici, mm-hmm. malo nema taj sjaj koji je imala pre, ali mm-hmm. ja se nadam da će i to da se promeni jednog dana. Da. Inače, Varna je predivna, naša obala, Crno more. Bila sam, ja mislim, jedno 2-3 puta, jako da, je lepo. Mi imamo najlepše peščane plaže na svetu. Da, odeš ti pa vidimo na Instagramu. Da, da. Tvoje zmijsko telo. Prošlo leto smo proveli jedno mjesec dana na Bugarskom moru i bilo nam je da, divno. Da, videlo se da uživaš. Ima mnogo lepih mjesta. Tako da to je nešto što mi nedostaje, ali uglavnom ljudi. U Beogradu sam nekako pronašla, svoj grad. Ne znam da li sam ti pričala, nekada jako davno me je jedna drugarica odvela kod
žene koja radi natalne karte. Ja uopšte nisam neko ko veruje tim stvarima. Ja sam vrlo realna, koliko ne mogu to da pipnem, čujem, vidim, ne verujem u to. I ja sam je onako slušala sa pola mozga, ali sećam se da mi je rekla ti si pronašla svoje mesto pod suncem. Beograd je tvoj grad zato što si ti dupla lavica u horoskopu, a Beograd je rođen u znaku lava. E sada to ne znam koliko to ljudi znaju, da Beograd je u horoskopu lav. Tako da sam ja tako pronašla svoje mesto pod suncem. Ona je to tako tada rekla. A ja tada uopšte nisam imala nameru da ostajem ovde zauvek. Odnosno, to je bilo 3 meseca posle našeg dolaska. Ja ti se činilo nekako kad si došla kao da ti je poznato sve, kao da si već bila ovde? Ne, nije mi se činilo poznato. Naprotiv, sve mi je izgledalo strano i drugačije. Upoznavala sam grad, ali mnogo mi se dopalo to što sam upoznavala iz dana u dan. Ja zaista sam neko ko mnogo voli Beograd. Pa ne, to se vidi stvarno. Svaki put kad se ti i ja vidimo, ti kad pričaš o Beogradu, zračiš nekako, osmehuješ se. Osjeti se to. Da, ja i moj suprug mnogo putujemo. Mi smo pasionirani ljubitelji putovanja. Mislim, obišli smo ne znam koliko zemalja, koliko mesta, i Ameriku, i Evropu, i tako dalje. Nikada nisam rekla, e, ovaj grad mi se mnogo dopada, volela bih tu da ostanem, da živim. Jedno sam samo bila tako u nekoj dilemi da li bih više volela Beograd ili Miami. I Beograd je ipak prevagnuo. Mada je Miami fantastičan grad i obožavam Floridu, ali ipak je to tamo malo drugačije. Ipak više volim naše ljude ovde. Da. Vidiš, pasionirano putuješ, znači globetrotterka si. Šta bi ljudima izdvojila, preporučila? Koje su to destinacije koje bi definitivno trebalo posetiti, videti? Znaš kako, ja sam avanturista i ja volim da vidim nova mesta. Ja retko kada mi ponavljamo destinacije, trebalo bi da nam se mnogo dopadne negde gde bi ponavljali. Eto, Miami smo ponavljali više puta. Volim da idem u Ameriku, na primer. Zato što Amerika pruža neki skroz drugačiji način života. Mi idemo turistički, mi kada odemo u Ameriku uživamo. A sada ne, nisam baš tako sigurna da li bi to moglo kada živiš tamo. Mislim da ne. Ali volim da idem u Ameriku. Od evropskih zemalja volim Italiju, naravno, koju svi obožavamo. Volim Portugal, na primjer. To je zemlja koju... To mi je san da odem, nisam videla. Mi smo bili više puta. Na duže vreme, na po 10 dana, mislim da smo po 10 dana ostavili i obišli smo Portugal uzduž i popreko, bih rekla. Sve mi je tamo fantastično, oni imaju tako jedan ležeran, mediteranski način života. Sve je tako opušteno, hrana im je divna, muzika im je divna, obožavam te fado kafanice u tom delu Lisabona. Oni imaju jedan kvart koji je poznat po tim fado kafanama. I ja i moj suprug smo jedno veče obišli ne znam koliko njih, jer to su mala mesta. Uđemo, popijemo piće, pojedemo nešto, odslušamo program, odemo dalje i tako. I to je fantastičan osjećaj. Predivno. Znači, od hrane preko vina, preko muzike, sve je fantastično. Mislim da u Portugalu ima najplavlje nebo koje sam ikada videla. Fantastična arhitektura. Portugal je zaista jako, jako lepa turistička destinacija jer nije skup. Da, da. Na primjer, u Portugalu su cene toliko pristupačne, Beograd je skuplji od Lisabona, na primjer. Da, Beograd je užasno skup. Da, tako da, eto, Portugal je neka zemlja koju bih preporučila da se poseti. Super, baš dobar predlog. Madonna je dosta uradila na tom... Po tom pitanju Portugal, jer znaš da je živjela neko vreme, klinac je tamo valjda trenirao fudbal, pa dosta je se ljudi zainteresovalo za Portugal. Mislim, ipak je ona kao mega zvezda i tako dalje. Pa sam i kroz njene te neke klipiće isto je tako snimala
to što ti kažeš muzičare i to stvarno baš je slatko, baš je neka posebna atmosfera i one uličice. Da, fantastično. Sve je nekako drugačije. Od arhitekture preko hrane, da. Preko samog. I ljudi su nekako jako pozitivni, opušteni, prijatni. Nasmejani. Sve je tako prijatno da. Tamo. Ja sada shvatam da mi uopšte nismo otvorile tvoj poklon. E, da. I ja moram priznati, tebi. To me nervira, jer ja me žarko zanima šta je unutra. U duhu mog manekenskog kuvara sam spremila jedne manekenske ketu keksiće. A kako si ti to lepo upakovala? Vidi ti, da bude inspirativno. Baš je inspirativno. A to je sušena pomoranđa koju možeš da okačiš tamo na kaminu kao dekoraciju. Predivno. Predivno. Evo ovdje ćemo da je stavimo. A stvarno sam ga tako upakovala da ni sama ne mogu da ga... Neka možeš. Iako nokti da ti ne stradaju. I ovaj papir je mnogo lep. Neobičan. Ja volim tako sve da bude drugačije. Drugačije. Jao, pa kako je lepo. Wow. Ekstra. I eto, to su ti wow. Ketu keksići. E sad ja moram, izvini. Ti sada moraš, izvoli. Nema šanse da ja ovo ne... Ovo su čokoladni ketu keksići. Mm. Znači, tu nema šećera i nema brašna. Znači, ljudi... Nemate pojma što propuštate, fantastično. Pa dobro, čekaj, šta si stavila unutra? To je bademovo brašno, mleveni badem, mlešnikov tahan, kakao i tako dalje. Wow. Neću da otkrivam, mislim, postoji recept u knjizi za te manekenske keto. Slušaj, ja sam znala da si ti ekspert, ali da si uliki ekspert stvarno i uopšte ne preterujem. Pogledajte ovo, šta si ovo nešto belo? Šta je ovo belo? To su lešnik badem nešto ima unutra. Ej, tako je ukusno. Ajde pričaj, molim te, da ja ovo pojedem. Te je slobodno. Jer ne mogu da se zaustavim, stvarno prelepo je. Prelepo, predobro. Zato što, da se vratim na to da sam ja postala veliki hedonista i da to povežem sada sa hranom, ja zaista nisam neko ko bi jeo zdravu hranu samo zato što je zdrava, samo da bi se bilo mršav i zdrav. I ja sam neko ko voli da uživa u hrani. I zaista u ovoj knjizi svaki recept je tako kreiran da bude ukusan, da bude pre svega zdrav, ali i ukusan. Zato što svi ljudi imaju predrasud da je zdrava hrana glutava, neukusna, da to ni na što ne liči. Čekaj, ovdje nema ošto šećera. Ne, nevjerovatno. Ja imam osjećaj da baš ima šećera dosta. Ne, nema šećera belog. Ima kokosovog šećera koji je zdrav, kako bih rekla, biljni šećer. Nije rafinisan beli šećer koji ja čak toliko godina više ga uopšte ne koristim u svojoj kuhinji, da sada čak i trunčicu negde da ima, osetim ga i ne prijemam taj ukus. Da. A šta bi ljudi trebalo da izbace iz svoje ishrane? Šta je ono što je baš nezdravo? Pa ono što je baš nezdravo, to su ti svi pakovani u šarenim papirima proizvodi koji se kupuju u svakom supermarketu. Mislim, i tu vrlo lako možete da upadnete u zamku, da pročitate da je nešto healthy ili da je wellness ili da je ne znam šta, a ono je puno palmovog ulja, masti, neki pojačivača ukusa, šećera skrivenih i tako dalje. Misliš veštačke neke? Veštačke, naravno. I tako da to je prva zamka, znači nemojte te grickalice. To što ja savjetujem svima je da prvo izbace te prazne namirnice kao što su belo brašno i beli šećer, a onda sve po ukusu, mislim, što više prirodne hrane. Koje su ono četiri bele smrti nešto? Da, so, brašno i šećer i mast zapravo. I mast. Da. Ja u svojoj ishrani koristim maslinovo ulje, generalno za sve ulje od avokada, kokosovo ulje i tako dalje. To su sve mnogo manje štetnih ulja od ove rafinisane. Da. I te palmove zapravo, to palmovo ulje koje stavljaju u svim tim pakovanim proizvodima, jer je ono najjeftinije, ali ljudski organizam uopšte ne razgrađuje to palmino ulje. Da. Tako da to je kao da ste pojeli, ne znam, neku plastiku koja vam se zalepi na organe.
Tako da to je jako, jako štetna hrana. Sve te, ne znam... A reci mi, imaš ono kao klasično tri obroka dnevno ili jedeš više puta tokom dana? U principu sam se neko vreme trudila da se hranim kako preporučuju nutricionisti koji kažu da treba da imamo pet obroka dnevno. Ja nikada nisam uspela da dođem do tu cifru jer prosto to znači da se ja ceo dan bavim hranom, a ja nemam prvo to vreme, niti imam živaca za to. Ceo dan moram da razmišljam o hrani. Tako da, moj način ishrane, ja obavezno imam doručak. I meni je doručak najomiljeniji obrok u toku dana. Kako kad? Kako kada? Dakle, u knjizi ima recept i za slatkog i za slanog doručka. Znači, to su, evo, sad sam otvorila na neku kašu. Zavisnosti od toga šta mi se tog dana jede. Nekad spremam palačinke koje su isto healthy, nikada sa belim brašnom. Ponekada su to te moje gibanice, zato što ja obožavam da jedem peciva i slatkiše, kolače zapravo. Ja čekam tu gibanicu da napraviš. Eto, trebala da sam da napravim tu gibanicu umjesto te keksića. Ne, keksići su fej, majke mi, ja sam oduševljena. Stvarno, mislila sam da ima šećera, nema i super, i kako si lepo upakovala, sve je savršeno. Ali dobro, je li ti... Ipak nešto, ne znam, ideš u džim ili... E, dobro, to je da, drugi deo priče. Ja znam da će, znaš kakvi su ljudi, šta ona priča, sigurno nešto radi. Da, sigurno nešto radi, sigurno ima milion plastičnih operacija. Pa, od prilike, mislim. To je druga predrasuda da zdrava hrana, a ukoliko se hraniš zdravo, možeš da jedeš koliko god želiš. Ne, to apsolutno nije tačno, jer zdrava hrana isto ima svoju kalorijsku vrednost, pritom ne malu. Da. Ali bitno je da su to zdrave namirnice koje su korisne za naš organizam. Inače, ako opet mora da se vodi računa koje se količine unose. Ne možeš ti sada da pojedeš celu teglu kolačića i da očekuješ da oni su zdravi, nema veze. Da. Ima i tekako veze. Dakle, umarenost je ključ u svemu, mislim, pa i u zdravoj hrani. Ne možete da jedete koliko vam je volja, a nije ni potrebno. Stari Grci su lepo to govorili. Da, tako da količine su jako bitne i isto jako bitna ta kombinacija namirnica. Sada mnogi ljudi kažu, ali ja nemam vremena da napravim doručak, zato što ja non stop pričam o tome kako je doručak jako važan. Većina ljudi, pa ne mogu, ja imam dvoje male dece, ja žurim na posao, pa radim i ja isto žurim na posao i tako dalje. Pa stižem, da. Posao nam je jako zahtevan. Ovde u knjizi ima recepti koji se spremaju bukvalno za 3 minuta. Ali bukvalno ne preterujem, zaista za 3 minuta. Da. Tako da nije izgovor, nemam vremena i ja ujutru žurim. Ja uvek ustanem 2 sata ranije pre nego što ću izaći iz kuće i uvek spremim doručak. To je osnovno pravilo, bez doručka se ne izlazi napolje. Onda imam neku užinu, neko voće, onda imam ručak koja je obično riba i salata ili neki rižoto i tako dalje. Meso ne jedem, ali mislim, to nije pravilo. Ja ga ne jedem zato što ga ne volim, ali to ne znači da je ono loše ili nezdravo. Prosto ja ne volim njegov ukus. Ali pojesti isto za ručak meso uz neku salatu je apsolutno dobro izbalansiran obrok. Moram da ti kažem da si mi baš inspirisala i da ti odam tajnu, mada to i nije tajna, da ja nemam blage veze sa kuvanjem. To već znaš. Ali baš sam je inspirisala jer mi se čini da ću nekako ovdje pronaći. Vrlo mi deluje interesantno, nije ono stereotipno i mislim da će me stimulisati da nešto barem promenim svoj život. Sada pre nego što smo počeli ovaj razgovor, meni konstantno stižu poruke na Instagramu neke žene koje su kupile kuvar i koje prave sve i svašta i tako vole da podele sa mnom svoje utiske. Neka devojka mi je upravo napisala, napravila sam vaše keto pogačice, svi su oduševljeni. E, nisu toliko lepe kao vaše, ali tek ću se ja izvesti. Napisala mi je zapravo da nije neka domaćica. Nisam ja neka domaćica, ali uz vašu knjigu i uz vaše recepte, kao to sve toliko jednostavno i lako za spremanje. Tako da... Pa to i jeste inspirativno da ti kažem. Mislim da će tebi pomoći, ukoliko te naravno to zanima. Ne, evo, stvarno otkrivam kod sebe neke nove momente, ovo je za mene potpuno novi moment. Reci mi, šta tebi inspiriše ovih dana i šta te uopšte inspiriše? Gde pronalaziš svoju inspiraciju? Pa moja inspiracija su putovanja.
I moja večita inspiracija je moda. Isto. Moda, da. Nekada da si me to pitala pre nekog vremena, ajde sada ne mogu da kažem tačno, ja bih rekla da i televizija moja inspiracija, ali sada to odavno više nije. Zbog svega što smo već rekli, jel? Ali moda i putovanja su zaista moje večite inspiracije i ja uvek kada odem negde, ja volim da gledam ljude na ulici, volim da osetim ritam grada, volim da vidim kako meštani žive, kako se oblače, kako se ponašaju, šta jedu. Uvek ukradem gde god da odem neki recept koji je inspirisan tom tradicionalnom kuhinjom, pa ga onda napravim na svoj način. Tako da, znaš šta, u tom svetu u kome živimo ostalo je vrlo malo lepih stvari koje mogu da ti budu inspiracija, nažalost. I ja pokušavam da u svemu pronađem nešto lepo i da pronađem inspiraciju svuda oko sebe, ali da, putovanja su ta, kako se jagodica kaže, jagodica na torti. Da, vidi, potpuno te razumem. Inspirišu, da. Ja smiješ da nam kažeš sledeću destinaciju. Da, sledeća destinacija koja se bliži je Madrid. Wow. Kome se svakako mnogo radujem, a zašto? Zato što u Madridu nikada nisam bila. Bila sam u Španiji više puta, ali ne i u Madrid. I jako se radujem da vidim Madrid. I iz Madrida idemo na Dominikanu, gde isto nismo bili. Pa mislim, znaš šta, ja stvarno, mislim, stvarno. Mi volimo da skijemo na vodi. Aha, na vodi, da. Skoro nas je neko pitao. Kao, a gde idete na skijanje? Moj suprug je rekao, mi skijemo na vodi, mi skijemo na toplo. Da, volimo tako zimi da odemo na neko toplo mesto. I ja glasim za sunce, ne za sneg. Da, sneg nije nikada bio, ja sam kao tipičan lav. Letnje dete, ja volim sunce, more, plaže, sunce je moj vladar. A vidiš, ja sam zimsko dete, ali volim sunce. Isto voliš sunce, znači nije vezano. Da, obožavam sunce, da, baš volim. Tako da, to su neke naše destinacije gde obično idemo zimi, pa onda slede i neke druge u blizini. Super, baš lepo. Sada smo već nekako imamo malo više slobode nego prošle godine zbog COVID-a, da putujemo. Da, to sam htjela da te pitam. Koliko je cela ova priča uticala na tebe, na tvoj život? Da li se nešto promenilo oko tebe? Pa, promenilo se, ne mogu da kažem da se nije promenilo zato što se promenila cela planeta, pa samim tim i svi mi. Jer to je nešto što je uticalo na sve nas, na našu slobodu, na naš način života. Bili smo sprečeni da putujemo skoro 2 godine. Tako je. Što je meni izuzetno teško palo, zaista izuzetno teško. Mada smo mi putovali, nije da nismo, neki ljudi zaista nisu mogli, mi smo i putovali. Ali taj osjećaj da si ograničen je meni jeziv. Šta god to bilo, bilo kakvo ograničenje, slobode, da. To kao ne možeš da izađeš u kafić, ne možeš da zagrliš nekoga koga voliš i kome si se obradovao. To su sve neke stvari koje su jako promenile naš život, naše navike i čak u neku ruku i naš mentalitet je. Nama je u mentalitetu da kada se vidimo da se zagrlimo i poljubimo 3 puta. Tako je, da. Onda to neko vreme je bilo ne, nikako. Socijalna distanca, ovakva distanca, ja ne volim distance. Sad sam dobila u Hrvatskoj i u časopisu kao poklon masku. Na engleskom piše, ako ovo možeš da čitaš, znači da si suviše blizu. Pazi, mislim. Da. Ne, ja mislim da taj COVID je imao na globalnom nivou jedan jako ozbiljno dobar marketing. Tako da smo svi mi negde žrtve i nadam se da će to što pre da se završi i da se vratimo normalnim životima, jer prosto odvesti koliko je obolelih, koliko je preminulih. Da poludi čovjek. Bukvalno, a ne, sledeća epidemija će biti mentalnih oboljenja i depresija. To sam sigurna. To sam htjela da te pitam. Mislim da je to već i počelo. Da li ti se čini da su se neki ljudi u tvojoj okolini promenili? Koliko je uticalo na te ljude? Jesi primetila možda neke promjene kod njih? Primetila sam mnogi ljudi, pa evo moj najbolji drug. Da.
koji nije došao, na primjer, na promociju moje knjige, bez obzira što je vakcinisan, jer je prosto jako uplašen bio od COVID-a i rekao mi je, nemoj, molim te da se ljutiš na mene, ali ja zaista kada pomislim na salu punu ljudi, dobijem napad panike. I nije to, kako bih rekla, jedinstven slučaj. Mnogo ljudi su imali depresije i panične napade. Imala sam ih i ja, zahvaljujući tom supermarketingu koji je dobio COVID. Ali nećemo time da završimo, nego tvojim lepim putovanjem. Slušaj, mnogo ti hvala što si bila moja gošća. Nadam se da ti je bilo prijatno ovde kod mene. Ja sam zaista uživala sa tobom jer ti si jedna pametna žena, kao što rekao na početku, harizmatična. I stvarno je pravo zadovoljstvo razgovarati sa tobom. I mislim da mi žene, ti ja smo već u privatnim razgovorima o tome pričale, bi trebalo da podržavamo jedna drugu i da se radujemo uspesima naše prijateljice, koleginice, nebitno. Tako da zaista to od mene imaš iskrenu podršku i želim da te i dalje gledam na ekranu bez obzira na sve, jer si tu svetla tačka i želim ti super putovanje. Hvala ti puno, meni je zaista bilo zadovoljstvo. Uopšte se nisam osjećala kao da snimamo emisiju, već sam se osjećala kao da smo na neko od naših ručkova, healthy ručkova, ispijanju šampanca. Nažalost, nema ga, ali nadoknadit ćemo mi to sledeći put. I to vrlo brzo. Hvala ti mnogo, Danijela, i budi mi dobro. Takođe, hvala tebi. Hvala vama što ste nas gledali, mislim da ste uživali. Ovo je bila divna Danijela Boračeva, a mi se vidimo u sledećoj emisiji. Prijatno.